Dobro večer, ja sam Goran Mekić ili Meka, vi gledate Tildin kurs o C++-u i ponovit ćemo na brzinu šta smo radili prošli put. Ako se sećate da smo se bavili request responseom preko HTTP-a, to ova dva API-a koja vidimo, jel, login API i user API u stvari rade i ajde da pogledamo bavili smo se cookie-ima i kako ti cookie da se ubace u u request, zato što ono što smo radili, ajde uloguj se, pa dobi sve usere i onda na kraju i ovaj rezultat nam ispiši. I fora je bila, pošto login smo već ponavljali, znamo da nam postavi cookie, mi ga ovde, jel, sa set opt prođemo kroz ovaj curl vektor, i postavimo sve iz vektora kao opciju ovom našem requestu i onda izvršimo ovaj request sam. To je bila, kako da kažem, to je bila suština prošlonedeljnog predavanja, a sam taj curl, sam taj curl metod je statički, što znači može da se koristi nad ovim cookie-em, my cookie kao klasom ili structom. Ima statičku mapu cookie-a i onda vraća ove vektore od ove mape, napravi ovaj vektor cookie-a. Ovo je faktički format kako se postavlja ovaj cookie u header i onda ćemo mi u suštini ovo da predstavimo kroz buffer i da ga formatiramo. I onda kažemo, dobro, u sad ovaj result koji smo rekli da je isto što i ova funkcija vraća, jel? Ubaci cookie list i buffer.str je ono što on izbljune onako kao jedan kontinualan niz, jel? Ono što zovemo string, koji će ovaj cookie list da koristi, a to je taj string, to je ovo u suštini. Tako da ono što ovaj curl radi je postavi sve cookie u vektor i kada postaviš te cookie u vektor, onda ovaj request može da prođe kroz taj vektor i postavi ih u request. Ovo je ovo je ono čime smo se bavili u detalje prošle nedelje. A sada, pošto je priroda weba asinhrona, tako da kažemo, to znači da ja ću poslati neki request, ali backend će odgovoriti ne u sledećoj instrukciji kako bi bilo sa normalnim funkcijama, nego možda za nekih 300 milisekundi dok on odradi DNS, dok dođe, nakači se HTTPS, SSL, konekciju odradi, jel? To sve malo vremena košta i onda bi bilo lepo da kažete, ali možete vi, aj daj mi ovo, ja ću nešto drugo da radim, a vi kada ima nešto, javite mi. I jedan od načina da se to uradi je s
sa threadovima, pa je zgodan način pokazati da C++ ima zanimljiv način, fin način da se predstave threadovi. U početku možda će vam izgledati malo rogobatno, zato što ne ciljam primer sa threadovima baš, da pokažem kako se threadovi prave, nego ja sam nazvao ovo async worker kao jedan worker, jednu klasu koja će, kada se napravi, odmah nešto da pokrene. Pa, ajde u stvari da krenemo ovako od maina, da vidimo da se ovdje ne dešava nešto puno, pa ćemo onda da vidimo zašto je klasa implementirana kako jeste. Prvo ovo auto worker, znači da je worker, mislim, čim je new async worker, znači da je ovaj worker pointerskog tipa, a auto kaže da će biti ok pointer na ovaj async worker. I on će nešto u svom konstruktoru da uradi i nešto u svom destruktoru da uradi, zato pozivamo delete, i onda će da se završi funkcija. Završi naša aplikacija, naš program. Ono što će uraditi u konstruktoru je napravit će thread u kome će pokrenuti ovu funkciju donja crta proces i ne mogu da vam kažem čemu ovo služi, ovaj dis. Ali evo, ovako sam našao da se radi, pa da podelim malo sa širom publikom. Lep je API ako se ovako predstavi, pa zarićemo dublje. I kada se uništava worker, mi hoćemo, to se kaže joinuje se thread, mi faktički čekamo thread da završi šta ima da završi i onda će tek ovaj destruktor kao funkcija da se završi tek kad se joinuje ovaj thread. Jel, to znači da ovo će faktički da pokrene ovo, jel, a ovo će odmah u sljedećoj liniji ovdje delete. Jel smo tako napravili najjednostavniji primjer. Imamo neki thread, jel, kao promjenljivu, kao handler za taj thread koji pokrećemo, i imamo privatnu, teo sam baš namjerno da bude privatna ova funkcija. To je onako najsakriveno, pa ako to možda se pokrene, ostalo je sve lakše. Jel? I ovo je moglo da bude protected, moglo da bude virtual. Jel, sve ono što smo već prešli u ranijim predavanjima, što važi za funkciju, moglo je da se, jel, dogodi. U svakom slučaju, mislim, nije toliko bitno, hoću da kažem za ovaj primjer što je ovo private, nego je ovo jedan pokazatelj da ovo radi u nekom krajnjem slučaju gdje vam je ova funkcija najzaštićenija od svih funkcija, pa je najteže doći do nje. Ok, aj u stvari mi da vidimo šta sad ovo. Zapravo, aj probamo ovako na glupovo, samo da vidimo grešku. Put create nije definisan. To je greška koju sam htio da vidimo. Ovo je jedna, meni je lično malo čudna, direktiva compileru sa minus p, ali ajde. To znači POSIX threads. Koriste se POSIX threadovi u standardnoj biblioteci. Jel da? I sad ovdje kažemo hello threaded world, a vidimo da mi eksplicitno nismo pozvali nigde proces. Čak ni ovo nije poziv, ovo je, jel, mislim, pokazivačna funkcija.
ali svakako kažemo ovo pokrenija, ali ovo nije pokretanje tog, te funkcije. Jel? I na kraju kažemo join. E sad, ako ne bismo čistili, ja sam radoznao šta bi se dogodilo. Šta se sad ovdje događa? Aha, da, dobro, ništa, ignoriši. Ipak se izvrši, zato što verovatno se čisti ovaj na kraju. Ali šta možemo recimo da uradimo? Ovo ne mora naravno da bude point. Možemo da kažemo ovako, async worker i ovo izbjegnemo. I dobili bi isto zapravo. E sad, ali ovo nam pruža jednu zanimljivu stvar. Šta ako imamo scope, pošto svaki thread, svaka promenljiva ima ovaj scope, i ako izađe iz scope-a, pozvaće se destruktor automatski. I mi sad kažemo ovako, ajde da ilustrujem na ovaj način šta hoću da kažem. Main thread. I vidimo da je main thread pozvao pre ovog thread worlda, a prvo sam napravio worker. Jel? Ali ako hoćemo da sačekamo, ovog workera i da main thread sigurno bude iza njega, možemo ovo da uradimo. E sad, zašto ovo radi? Šta se ovdje krije? To je da kada mi deklarišemo ovako u scope-u, ne mora da bude čak ne neki if ili šta li već, možemo samo da stavimo zagrade i mi ove workere deklarišemo, može biti više komada, jel? U svakom slučaju, ono što možemo da uradimo je samo ga deklarišemo i zaboravimo. Zašto? Zato što ovdje će ovaj konstruktor da se triggeruje, pa će onda napraviti onaj thread, a ova zatvorena zagrada kao izlazak iz scope-a će uništavanjem ovog workera kao promenljive će zapravo da pozove destruktor i onda ovaj join će da sačeka ovu funkciju donja proces i onda će tek da se završi. I zato radi ovo sa scope-om, jer možemo šta više nekoliko komada. Opa, ne, nisam to htio. Možemo, jel, nekoliko komada da nakarikamo. I kad pokrenemo, vidimo, jel, uvijek će ovo main thread biti na kraju. Sada ako bismo zakomentarisali, ja ne znam šta bi se dogodilo. Ajde pogledamo na jednom primjeru. Jel uvijek, da, na random, kako koji thread, jel, ima možda malo preferencije ili keš je sad već preuzeo stvari, ali u svakom slučaju, ako hoćemo da glavni thread sačeka, da smo sigurni da je sačekao, onda to ovako. I onda je uvek, evo, main thread zadnji.
Ok, priča sa threadovima samim je još i jednostavna. Vidimo da mogu da se naprave tako da sami za sobom počiste. I sada ajde da ovo samo implementiram u onom što bi se reklo priči. Da stavim coute naokolo i da ispišem šta bih ja još voleo da se dogodi, a onda da vidimo u čemu se sastoji problem sa tom, šta je, na što se svodi onda naš problem informatički. Stvar je u tome što kada se napravi ovaj thread, u stvari zamislimo opšti slučaj. Mi treba, na primjer, 2, 3, 5, 8 endpointa da pogodimo na nekom REST API-u i treba da dovučemo njihove podatke. I tek kada dovučemo njihove podatke, onda treba da krene processing. Ili možda neka druga varijacija, možda kako koji podatak stigne da krene processing, zavisi od problema. Ali ono što je zajedničko je da dobavljanje podataka ne treba da zaglavi ovaj main thread, ili možda hoćemo, ali jel videćemo šta nam više odgovara u određenoj implementaciji, i da ovi workeri nekako ostave ono što dobave, one JSON-e, što na kraju pretvore, bilo bi lepo da ostave negde, da se to nekako sačuva. Jel? E sad, evo šta bi ja voleo da se dogodi. Kada se napravi ovaj asinhroni worker, zapravo da ja mogu da mu kažem, šta da mogu da mu kažem? Ajde, pretpostavimo sada jednostavniji slučaj, da ono što hoću je da getujem. Samo da getujem. I sad ćemo da vidimo kako ovaj deo da uopšte uradimo. Ono što hoćemo je da ovaj URL, ne, čekaj ovako, URL, dobro, protected. Opa. Ok, znači string. Kako si sad ti incomplete? O, Bože. Ajde, ok, pogledat ću posle, možda i nije, možda mi se šlogirao editor. Šta hoću da kažem, URL je URL, je li tako? Ovdje ćemo nekako da simuliramo da smo mi baš otišli do tog URL-a. Za sada nećemo da uplićemo ovaj, kako se zove, curl. Ostavit ćemo ga po strani. I kažemo ovako. Getting from URL, pa
I recimo da mu kažemo idi na my.dev 5000 API V0 šta smo rekli, get je ajde users recimo ili ne, čekaj blogs, to smo radili, jel? Ali, ajde recimo da mi trebaju oba u stvari. Taman oslikava relativno fina ovaj primar. Evo da izlistam sve usere i blogove, na primjer. Ovo bi bio nekakav kod koji oslikava šta bi otprilike trebalo da se dogodi iz moje perspektive. I sad ako ga kompajliramo... Okay, možda i nije loše što je baš ovako ispalo. Vidimo da se trkaju, što bi se reklo, dva treda. Malo je jedan ispisivo, malo drugi, pa malo opet jedan, pa malo drugi, jel? I onda su lupili dva puta novi red. To je nama za sad okej. Okay. Onako nećemo ispisivati na ekran, nego ćemo mi raditi nešto drugo, ali obično ne ide to iz threadova, pa smo kroz neki debug možda. E sad, da vidimo. Ono što će nama trebati je recimo dve promenljive koje će nam predstavljati naš odgovor. Kako je to u stvari išlo? Ovako, ajde, možda editor zna kad ja već ne znam. Using Lohmanson. Ovako. Nešto sam joj da se ovako piše. Ajde, sad ćemo mi malo resavske škole. Išlo. Naravno. Ko danas predaje C++? LM. Ajde kažemo da ćemo JSON users i JSON blocks. I recimo da ono što mi hoćemo na kraju je, aj sad znamo da je main thread, nego users. Šta smo našli? Sad ćemo da vidimo. File not found. Da. USR lokal.
sad kad pokrenemo, jel vidimo da useri i blogovi nemaju ništa. Ove. Ali ajde i to da simuliramo, da ajde, nema veze, neka ovaj, oba treda postave u isto. Ovaj. Ili što bi, ne. Kakve. Šta bi smo mogli da uradimo? Ravično ćemo imati neki neku mapu, nešto, ja bi sada da što manje koristimo ovih struktura, pa da je jednostavnije, ali ajde kažemo ovako, users od možda je ovo nije tako loš primjer da pokažem kako ne treba. E, ali što vidimo sad ovdje, oba treda urade isto, jel? I onda imamo malo race condition i tako to. Ali hoću da kažem ono što mi očekujemo je da jedan thread postavi jednu promjenjivu, drugi thread postavi drugu promjenjivu. Pa dobro, ako već to očekujemo, ajde vidimo nekako da kažemo users, a da je private možda, da li ovo može da se uradi, users je, ne bi trebalo users, nego bi trebalo JSON result i da je taj result samo ne. E, sad vidimo. Znam li ja programirati ili ne znam. Pću, naravno da ne može. E, zašto? Zato što sad zahtevamo ovo. Dobro. I ajde da kažemo ovdje users, a ovdje ok, sad nije baš nešto mnogo pametnije radimo, još uvijek oba treda u procesu rade isto, ali barem sada zapamtimo gdje hoćemo da se ovo ovako, gdje hoćemo to da se upiše koju tačno promjenjivu, koja može poslije da se koristi. A, šta sam ja? No, overload. The what is what? A čekaj, dok je pisalo users, onda mogla. Ja. Prvo, ajme ovo da sakrijemo.
Okej, okay, ajde, evo, nije cast. Daj, da li može da bude ovo? Mislim da je to to. Tada. Ok, sad da vidimo šta je to šta se ovdje dogodilo. Mi imamo ovo sa ampersand, ovo sa end. To je zavisna referenca. I to u suštini kao da redirektuje poziv. Kad ja kažem donja crta resulta, ti u stvari pozovi ono na što sam referenca. A to na što sam referenca će se ovako, kako da kažem, sačuvati. Ovo je argument i onda se on sačuva ovo donja crta rezulta, a mi prosledimo kao najnormalniju promenljivu i onda se nikako neće se dešavati kopiranje kao kod normalnih argumenta, pošto su reference. I onda šta god ovaj uradi u svojoj promenljivoj, to će biti u njegovoj promenljivoj i kad se završe oba, možemo, sad malo su, jel, možda da imamo neke random ovdje, bolje bi oslikavao jel, šta se događa, ali ajde, evo, svaki stavlja jedan result, a vidimo da su i users i blogs da su postavljeni. E sad, ovo je ovo je ona, kako da kažem, ispod priča kako se uopšte radi sa nekim asinhronim stvarima u C++-u, u C-u, čemu god, jel, slični su pozivi. Mislim da je samo kraće u C++-u, ali je ovaj deo razmišljanja je apsolutno isto. Tako da šta god nađete o threadovima u bilo kom jeziku, da je možda vama bliskije objašnjeno nego ovome, još uvijek sve važi. Jel? Sve to o threadovima važi ovdje u C++-u, pošto to je, kako bi rekli, odlika operativnog sistema, a ne programskog jezika, pa onda gledaju da svi su jednaki. Jel? I ovo je jedan od načina da se radi sa threadovima. Naravno, mi nismo morali da koristimo uopšte ovog workera, mogli smo direktno neku funkciju u threadu da pokrenemo i tako to. Međutim, ja ok, mislim da znam šta je ovo. Ako se ne varam, ovo će biti prvi argument, ovo je nema argumenta. Dobro. Uradit će domaći za sljedeću nedjelju, pa ću vam ispričati šta ovo radi, jel, u više detalja. Ali ovo je naš primjer kako mi hoćemo kada uposlimo sve sad i backend i curl i threadove, kako hoćemo ovo da radi. I onda ćemo vidjeti, jel, kako da radi za kako bi rekao, za unapred nepoznat broj requestova, kako da napravimo da to malo skalira. Vidjet ćemo već koji su problemi. Pošto je malo poveći problem pred nama, jel, spojiti threadove i curl, ovdje bih napravio pauzu. Pa do sljedeće nedjelje. Hvala na pažnji, doviđenja.